Direktor Toplane i menadžment ovog preduzeća i gradonačelnik Darko Bulatović istakli su da je javna tribina organizovana kako bi se kroz različite predloge došlo do rešenja kojim bi se zaštitili potrošači koji visoke račune plaćaju zato što njihovi stanovi nemaju adekvatnu izolaciju ili postoje gubici na mreži zbog dotrajalosti podstanice i curenja na sekundarnoj mreži. Konkretno mi imamo nekih 60-ak podstanica u gradu u kojima živi 2600 porodica koje su u toku prošle grejne sezone ostvarile potrošnju toplotne energije više od 20% veću od gradskog proseka, pa je to čak išlo do 90% veću od gradskog proseka i mi smo na nivou grada smatramo da treba da nađemo način kako da zaštitimo te naše sugrađane. Jedan od predloga rukovodstva Toplane jeste da građani plaćaju fiksnu cenu po metru kvadratnom ili da im se ograniči potrošnja u odnosu na gradski prosek koji je prošle godine bio 127,35 kWh po metru kvadratnom. Jedna od radnih verzija je da se potrošnja građana ograniči na maksimalno potrošnju od 120%. U odnosu na gradski prosek, čime bi sva potrošnja koja se evidentira, a bude veća od tih 120%, bila na neki način subvencionisana, u smislu otpisana, i to mesec za mesec, kako se dešavaju očitavanja. Nisam se razumela, subvencionisana od strane koga? Od strane Toplane. Jel imate plana sredstva i mogućnost? Mi mislimo da imamo sredstva za tako nešto, neka naša procena da bi to na godišnjem nivou bilo između 7 i 10 miliona dinara. Korisnici daljinskog grejanja sugerisali su da bi bilo bolje kada bi grad subvencionisao postavljanje izolacije u zgradama gde su veliki gubici na mreže, jer u protivnom potrošači bi gubili motivaciju da štede toplotnu energiju. Primedbi je bilo i na proceduru organizovanja skupa, jer kako su istakli, drugačija pravila važe za organizovanje javne rasprave, a drugačija za javnu tribinu. Dobar dan, dobrodošli. Pratite novi izdanje emisije Odgovorni. Dakle, govorimo o predstojećoj grejnoj sezoni, a gost u studiju Belimi televizije vršio dužnosti direktora gradske Toplane, gospodin Predrag Milačić. Dobar dan, dobrodošli. Hvala što ste ovde. Bolje vas našli. Evo, videli smo izveštaj sa tribine koja je održana pre nekoliko dana i evo, to pitanje se negde otvorilo kao krucijalno, dakle, subvencionisanje upravo onih koji enormno troše, dakle, energiju. I vi ste rekli 7 do 10 miliona na godišnjem nivou i to bi moglo da subvencioniše Toplana. Je li tako? Tako, mi smo analizirali prošlogodišnje podatke, pa ih interpolirali na očekivanje iz ove godine i naša procena da bi to trebalo da košta između 7 i 10 miliona dinara. Dobro, za tako nešto treba vam, pretpostavljamo, odluka grada? Za tako nešto treba nam odluka grada i odluka nadzornog odbora i gradske Toplane. Dobro, pre nego što se osvrnemo upravo na tu cifru, interesuje me, pošto ste rekli u prilogu da je u pitanju 60 podstanica, 2600 porodice, smo sigurni apsolutno da su u pitanju socijalno ugroženi građani? Ne, apsolutno. Ovde ovo što nismo ni razmatrali, socijalnu ugroženost naših sugrađana koji imaju taj problem. Jednostavno, ovde se razmatrali korisnici koji imaju energetsku ugroženost. I to su, da kažem, korisnici koji su nezadovoljni, koji imaju velike račune zbog velike potrošnje po metru kvadratnom. I to su, da kažemo, negde korisnici koji su s jedne strane nezadovoljni, s druge strane mislimo da im treba pomoći. Sva neka rešenja su dugoročna. Prekidam, samo sam htjela da povežem to sa ovim, imajući u vidu da su upravo članovi udruženja pokreta slobodnih stanara negde kao primedbu naveli to da bi možda bilo bolje taj novac umjesto subvencija uložiti zapravo u izolaciju upravo tih zgrada. E sada, vraćam se na ovo pitanje zašto sam pitala da li su to socijalno ugroženi građani. Znači, oni koji su socijalno ugroženi, oni svakako nemaju para da ulažu, jel tako, u izolaciju. Oni koji imaju para, oni bi trebalo da ulažu u izolaciju. Na nivou grada se već intenzivno neko vreme razmišljao, da se razumemo, ovo bi bila neka privremena mera. Dugoročno rešenje jeste i u izolaciji objekata, u sređivanju podstanica, u ugradnji individualnih merača utroška toplotne energije i termoregulacijalnih delitelji, odnosno kalorimetri i oni termoregulacijalni ventili. Ali evo sad upoređujemo količinu novca koja je potrebna. Prvo, za izolaciju jednog prosječnog stana neka minimalna cifra je oko 1.500 eura, da kažem, znači od 180.000 dinara pa na gore. Ako pričamo o 2600 stanova puta 180.000 dinara, ajte sad u glavi na brzinu ne množim cifre, to bi bilo negde
400.000, znači oko, ako sam dobro izračunao, 50 miliona dinara minimum. Nije to tako lako i tako brzo uraditi, pogotovo što je potrebno za tako već veće iznose naći neka sredstva iz pristupnih fondova ili i drugih izvora finansiranja, sa idejom da deo sredstava bude subvencionisan, a da se ostalo što bi palo na teret građana svakako podeli na dovoljni broj rata, tako da bi faktički njihova mesečna rata bila reda veličine uštede koje bi učinili tom izolacijom. Drugo, takvo subvencionisanje za podizanje energetske efikasnosti objekata u smislu izolacije, zamene stolarije, to ne bi moglo da važi samo za korisnike gradske toplane, već bi moralo da važi za sve građane u gradu, bez obzira da li imaju stanove ili kuće. I negde treće, u takvom vidu subvencionisanja bi bila neophodna apsolutna saglasnost svih stanara u zgradama, gde onda možemo dođemo u situaciju da neki od stanara, i pored toga što mu se to dugoročno isplati, jednostavno nema novca da uloži. Pa vidite, kad god govorimo o gradskoj toplani i uopšte o ceni grejanja, uvek se jave i oni gledoci koji nisu priključeni na sistem daljinskog grejanja. I uvek bude primetbi zbog čega stalno govorite o toplani, o ceni i tako dalje. Da li oni znaju, upravo korisnici daljinskog grejanja, prenosim vam reči naših gledalaca. Mogu da li oni znaju, shvatim to potpuno. Ne, da li oni znaju koliko košta ogrev za zimu? Verovatno oni koji sami kupuju ogrev, oni znaju koliko znam, 5000 dinara košta metar drva ove godine. Ovih dana metar, da, drva. E sad, kada ste pomenuli upravo to subvencionisanje, odnosno pomoć ovim ljudima, dakle, bilo je uvek i onih ljudi koji će reći čekajte zbog čega sad njima. Iz tog razloga sam otvorila ovo pitanje i ovu temu, jer negde smo uvek slabi na one socijalno ugrožene koji su prinuđeni, jel tako, da budu priključeni na sistem daljinskog grejanja, nisu u mogućnosti da plaćaju. Ovde se oni uopšte ne pominju. Ovde pominjemo znači samo one koji imaju normalno visoku potrošnju. Ali to za socijalno ugrožene korisnike, bez obzira na njihovu potrošnju, je stalni program i ništa manje ne važi ove godine nego što je važi i prošle i svaki druge. Dakle, grad Niš... Da se Niš posjetimo kroz koji program imaju oni. Pa dobro, ajte, nisam ja baš mnogo poznan za to, ali... Dobro, radili ste objedinjene naplati, tako sam. Da znate. Da. Dakle, grad Niš ima ukupno tri vida za pomoć za komunalne račune. Jedno je potpuno oslobađanje komunalnih osoba za porodice koje su korisnici materijalnog obezbeđenja porodice. Drugo je za porodice koje su, ako se dobro sećam, do prava ugroženosti dvostruko većeg od nivoa za koji je materijalno obezbeđenje porodice, oni su subvencionisani sa 1000 dinara mesečno umanjenje računa. I treće je takozvani energetski zaštićeni korisnici, program koji se prvi put prošle godine pojavio. Ove godine je upravo su početni sastanci u komisiji koja to treba da sprovodi. Tako da i te kako puno novca, ako znam, neki 50-60 miliona dinara ide u te svrhe i tu pričamo o socijalno ugroženim. Ovde pričamo o energetskim ugroženim. Ali evo, imajući u vidu da ste dugo radili u objedinjenoj naplati, da li su negde ti kriterijumi upravo za sticanje tih nekih privilegija, po znacima navoda, jako rigorozni? Da ne može baš porodica tako lako da uđu u taj problem? Te kriterijume proverava u smislu da... Centra socijalni rad, sve to znamo. Mislim, ne znam, mogu samo da čujem onako u svojoj praksi da ima korisnika koji zbog nešto malo zemlje negde da i ne obrađuju i to ne ostvaruju prava na takvu socijalnu pomoć i daleko od toga. Da ne mogu da ostvare pravo na to. Da je sve savršeno pravedno i da nijedan proces ne može se popravi, pa i ovaj. Dobro. Samo što dogod se ne nađe bolje rešenje. Dobro, ali da se sad vratimo na ovu početnu temu, da li ste negdje razmišljali da je možda bolje uložiti upravo u izolaciju? Negdje ste rekli da gruba procena 50 miliona treba, je li tako? A za subvencionisanje na godišnjem nivou 7 do 10 miliona godišnje. Mi ovaj novac trenutno možemo da obezbedimo i definitivno se ovo zakasnilo za
izolacija po jedan objekt, prvo treba da se lepo osmisli projekat, da se raspiše, da se... Dobro, jasno, da. Mislim, znači, definitivno se za ovu grejnu sezonu zakasnilo. Ne, jasno, ja mislim da mi samo možemo da se dobro pripremimo za sledeću grejnu sezonu, gde ćemo da vidimo kakvi bi načini zaštite korisnika i kog bi mogu bude subvencionisan na taj način. U svakom slučaju, u ovom trenutku mi ovim načinom želimo da sve korisnike koji imaju previsoku potrošnju, što jedan put naglašavam, zaštitimo. I negde ovaj program treba da zameni ovih, u zadnjih par godina primenjivanu paušalnu naplatu po metru kvadratnom, koja je zamišljena kao jedan od načina zaštite korisnika. Taj vid, prvo da se razumemo, još uvijek nisu odluke konačno donete. I sada sve vreme pričamo hipotetički. Mi smo ih hteli da porazgovaramo sa građanima, da im objasnimo zašto mislimo da način paušalnog plaćanja nije dobar i da ne gađa temu. I ako je bilo kritika onog dana kada smo imali javnu tribinu, više je bilo u fazonu, pa što ne smislite nešto drugo, nego ovo vam je bolje, ili, znači, bile su onako prilično nekonkretne kritike na... Je bio nekih konkretnih predloga ili ne? Pa bio konkretni predlog za izolaciju, bio konkretni predlog da se vratimo na sve korisnike koji nemaju kalorimetri, delitrije da plaćaju po paušalu. Taj drugi predlog, mislim, neću ni da komentarišem. Prvo nije u skladu sa zakonom, a drugo je potpuno vraćanje unazad u primjeni tarifnog sistema. I ako pitamo onoga ko ima veliku potrošnju i kako njega da zaštitimo, a zašto nikad niko ne razmišlja o interesima korisnika koji žive u dobrim zgradama ili su uložili već u izolaciju i zbog toga plaćaju manje? Zašto bi njih prinuđivali da dolaze ponovno na neki prosek i da im time dupliramo potrošnju ili x procenata uvećamo potrošnju. Znate šta, opšte je pravilo da se inače u emisije uključuju nezadovoljni građani. Šta god je u pitanju, zadovoljnih nema konkretno, ali ne bi bilo loše da se uključi i neko ko ima pozitivan primer i ko može da napravi zapravo poređenje sa nekim drugim vidom grejanja i tako dalje, da bismo napravili neke ravnotežu. Da, da su građani koje ne muči neka muka, sad se otprilike pripremi da gledaju utakmicu. U ovom trenutku ih ne zanimaju što je grejanje. Tako je. Pravimo pauzu, gledamo reklame pa se brzo vraćamo. Dobrodošli natrag. Pratite emisiju Odgovorni. Danas govorimo o funkcionisanju gradske toplane. Od ovog trenutka otvaramo i brojeve telefona za vaše pitanje. Gospodine Miločiću, da se malo orijentišemo na te rejonske radnike. To je nešto što je novo od ove sezone, čini mi se. To praktično znači da vi imate ljude koji će zajedno zapravo sa ljudima kontrolisati, očitavati. Šta? Ne, ne, znači, ajmo ovako. Šta je ideja? To su, da kažemo, oni isti ljudi koji su do sada vršili očitavanje i vršili kontrole kada ima pritužbi korisnika na nekvalitetno grejanje, izlazili, vršili merenja u stanu, temperature itd. Suština što ćemo ih sada tako podeliti, da će svaki od tih radnika dobiti nekih 30-40 ulaza o kojima treba da vodi računa, u smislu da treba da razmeni sa predsednicima stambenih zajednica, odnosno sa upravnicima brojeve telefona i da budu u minimum jedan put mesečno, a zašto ne i svakoga dana ako treba, u kontaktu sa tim ljudima, kako bismo... Stvorili neki odnos između gradske toplane i tih korisnika. Da, stvorili odnos, a šta je, da kažemo, direktni cilj? Prvo da raspršimo one jedne od pritužbi da smo prošle godine svesno korisnike pregrevali. Mi apsolutno nemamo nikakav motiv da korisnike pregrevamo. Varijabilni deo u zarez košta onoliko koliko koštaju energenti i većim ili manjim zagrevanjem stanova mi niti zarađujemo, niti gubimo novac. Tako da raspršimo tu dilemu, a ako je u nekim zgradama bilo zaista toplo... A bilo je. Verujem da je bilo. Hajmo da vidimo kako je do toga došlo. Zbog čega je zaista u nekim stanovima bila prevelika temperatura? Pa mi ne možemo da znamo kolika je temperatura u stanovima i da smanjimo protoke ukoliko se korisnici ne požale. Zato i uvodimo ovaj princip da budemo u kontaktu i da kažu pretoplo nam je, dajte smanjite malo. Onda mi dođemo, smanjimo protok, on kaže, previše smanjite, dajte malo, povećite, da bismo našli najoptimalniju temperaturu koja neće da
pravi račune enormnim, a neće da napravi da u stanu im bude hladno. Drugo, kada imate jedan, to je da kažemo, jedan i hidraulički sistem unutar zgrade, kada se isključi nekoliko stanova, odnosno izvrši privremenu obustavu, pa ako su recimo svi na istoj vertikali, to nije baš lako udesiti fino sistem da bude apsolutno ravnopravni protok u svim stanovima, pa onda treba da obezbedimo u prizemlju zgrada stanovima koji su iznad podruma, koji su hladni, dovoljno dobru temperaturu, pa treba u stanovima koji su na samom potkrovlju, koji takođe imaju veći broj spoljnih zidova, dovoljno dobru temperaturu i u celom tom procesu se desi. Najbolje biti u sredini. Pa dobro, svakako sa stanovišta energetike najbolje biti u sredini, to svakako. Da, imamo to je gledalac na liniji. Halo, dobar dan, izvolite. Ako sam ja, onda... Da, vi ste. Dobro večer. Dobro večer. Čestite pozdrav tebi i gostu. Hvala, takođe i vam. Ovako, gospodine, ovako ću vam reći. Znači, zgrade, razlika postoji između zgrada. Ima zgrade koje imaju izolaciju i fugovanih oni cigli. A naše zgrade, znači od kafane Sremska zona prema Gabrovačkoj reci, naše su betonjerke. I šta misle, kako je u našim zgradama kad se taj beton ohladi? Pa ne znam kako da grejete nas, vi ne možete da nas ugrejete. Drugo, treba li je toplana ovog leta ili svakog leta kada bude isključeno grejanje da idu po vertikalama da gledaju, to su već istrulele cevi, znači havarisano sve. Dajte da se to pogleda, su zgrade po 40 i 40 nekoliko godina stare. Isto nije jednako sever, zapad, istok, jug grejanje, da se razumemo. Da. Je tako? Da. U posljedicama dole, evo konkretno govorim za našu zgradu, uvijek kad oni siđu dole i kad ima neka problematika, siđem, voda ima, da vam kažem, do zgloba. Zbog čega je voda dole na betonu, znači po podu, voda? U Postanici, gde? Da, u Postanici, da. Molim vas, dajte adresu da koliko sutra idu ekipe da vidimo o čemu se radi. Ja vam govorim kada ima intervencija. I uvek, ili se pogodi da se vraćam iz zabavke i pogledam i pitam majstrima šta je, koja je problematika i tako to. A koja je adresa? Moglo veći, grada 68. 68, Sremska, šta ste rekli? Da, ne, Bulevar Vremić 68. Da, da. To su naše zgrade betonjerke, znate? Znam koje su to zgrade. I one su već počeli da pucaju. Mi, penzioneri, koji smo radili u elektronskoj i mašinskoj, nas su male penzije, shvatite da hteli nekde li ne možemo. Ako biste mogli da pola mi, pa nekako da se udružimo, pa na... Da, evo, da, izolacije, da. Rate i tako da nešto uradimo. Najbolje bi bilo da se uradi izolacija cele kompletne fasade zgrade. Da. Hvala vam, hvala vam puno. Idemo na naredno uključenje pa ćete onda odgovoriti, može? Može, tako. Halo, dobar dan. Halo. Dobar dan. Halo, dobar dan. Izvinite, htio bih da pitam u vezi, to je privatna kuća u Duvaništu. I sada, šta sam, pre dve godine sam isključio celokupni objekat, pošto su enormni računi bili za grejanje. To je za tri meseca, decembar, januar, februar, 70.000. E sada, pošto sam to neko trajno isključenje izvršio. Da li je ponovno moguće uključenje ili se to trajno gubi priključak za priključenje na toplanu? Evo čućemo. Hvala. Da. Hvala vama puno. Idemo prvo odgovor prve godine. Prvo gledajte. Da, može tako. Znači, sutra koliko će da izađe ekipa da imamo prvo šta je ta voda? To zaista nemam, znači ne kažem da... Bulevar Nemanjića 68. 68, zapamtio sam, znam tačno koje su to zgrade. Što se tiče kvalitete samih objekata, kako naša sugrađanka zove betonjerka i to. Pa slažem se, apsolutno. Jedino pravo dugoročno rješenje jeste u izolaciji. Mi možemo da fino regulišemo protoke i sve to i da u datoj situaciji napravimo koliko je moguće dobro i kvalitetno grejanje, ali smanjiti potrošnju, a da se ne svede na smrzavanje, apsolutno isključuje samo izolaciju. I sad kaže, to za istrule cevi, apsolutno, znači da cevi cure, to bi već sigurno bilo završeno. A što se tiče
Mi ne možemo da vršimo inspekciju po stanovima svake grejne sezone u 700 zgrada u Nišu. Molim vas, neka nam se obrate, mada dobro, sad znamo ovo, pa će sutra kad ode ekipa da proba da nađe predsjednika stambene zajednice, da vidimo gde su to te isturile cevi, ako zaista jesu, da iskoristimo još ovih 15 dana do toplih proba da zamenimo te cevi. Normalno, ukoliko zgrada ima ugovor sa nama u održanju unutrašnjih grejnih instalacija, pošto ima zgrada u Nišu koja imaju sa privatnim firmama te ugovore, što naravno ništa nije sporno. Vraćam se na programe izolacije i pomoći sugrađanima u tom pravcu. Rekao sam već, grad neke razgovore i pregovore sa bankama vrši. Postoje pristupni fondovi Evropske unije koji, pošto je generalno u celoj Evropi direktiva da se smanji potrošnja energije, bez obzira na finansijska sredstva, smatra se da mi kao korisnici ove planete treba da smanjimo potrošnju svih vidova energije, pogotovo energije koja dolazi iz neobnovljivih izvora. Dakle, neka generalna ideja je, banka ta nudi da 20% bude nepovratna sredstva od njih samih. Dobro. Gleda se koliko će grad moći da učestvuje, da još neki procenat nepovratnih sredstava doda, a da se ostatak duga koji bi pripao korisnicima podeli na dovoljeni broj rata, da bi faktički oni uz ta mesečna izdavanja i uštedu u energiji, otprilike bili u egalu, u istim mesečnim troškovima, da kad se završi period od x meseci plaćanja, vraćanja tog kredita, bude čista ušteda. I još upravo ta ušteda, taj novac od te uštede bi bio rata upravo za te kredite. Tako je. Znači, želja nam je da tako podesimo program ceo. Da, sad ne, dinar naravno ne možemo pogledati, ali da u suštini to otprilike. I samo još jedanput moram da naglasim. Tu se ne pojavljuje to plana, pošto je to program koji će da odrađuje grad i važio bi kada bi zaživeo za sve žitelje grada, ne samo za korisnike. Koji koriste i druge vidove, i drva, i sve vidove. Imamo sad i ovaj zakon o stanovanju i onda... Imamo zakon o stanovanju, imamo zakon o... Skupštine stanara donesu odluku i tako dalje, sad su pravna lica i sve to. I onda to tako ide, da. E, a da ne zaboravimo da damo odgovor i ovom drugom korisniku. Da, za kuću. Ukoliko bi izvršio ono što se po sadašnjoj odluci zove raskid ugovora, ono što se ranije zvalo trajno isključenje. On nije izgubio za uvek pravo na priključak, samo što se tretira u ovom trenutku kao da nikada nije bio uključen. Morao bi da plati ponovo taksu za toplifikaciju. Da, odgovorili ste. Hvala, dobar dan. Dobar dan. Izvinite što se čekam, izvolite. Ja bi vam predložio, živim na bulevaru Nemanjića prizemlje i uzeo sam kredit i zamenio sam stolariju, dva prozora i dvoja vrata. Prizem je živim, najnoviju stolariju, pa to može svako da uzme deo od penzije, penzioner sam i uzeo sam deo, kredit i popravio sam. Kolike su vam uštede, gospodine? Pa sad sam ove godine, sad sam završio. A sad ste završili, dobro, tako da ćete tek sada u ovoj grejnoj sezoni vidjeti koliki su vam računi sada. Da, vama, sigurno bit će manji računi. Dobro. Bili su solidni, ali ja mislim sad još manje biće. Iako živim na prizemlji, ispod mene su podrumi, ali je na prozorima i na vratima duvala kao iz puške. Dobro. Evo, hvala vam puno, hvala. Pa, znači, ali prave uštede mogu da se naprave samo u kombinaciji izolacije ili zamene drvenarije i ugradnje uređaja za individualnu potrošnju. Faktički, sadašnje uštede koje korisnik načini bit će deljene između svih stanara zgrade. Dobro. Da čisto budemo, da naši korisnici znaju kad se opredeljuju i u šta ulažu novac, da jedno bez drugog nema mnogo smisla. Dobro. Ali vi ste negde u medijima izjavili u prethodnih nekoliko dana da očekujete da će ove godine varijabilni deo biti niši. Da, očekujemo, jer vidite da dolar pada. Biće slabija zima. Mislim, ja sad u ovom trenutku... Ja imam projekciju od pre neki dan. Na dan usvajanja te odluke bitan je kurs dolara na taj dan. Tako da nemojte očekujete od mene da izlazim sa konkretnim ciframa, ali sigurno, ne onako da kažemo, malo osetni vid pada. Znači, ne
par para nego par desetina para očekujem. Dobro, ali prošle godine su računi bili veliki. Neko obrazloženje je bilo zato što smo napravili loše procene, jer zima pre toga je bila slabija, a onda... Ne može da bude zbog toga. Dobro. Ajmo ovako. Ajmo da razlikujemo cenu i visinu. Ne, kada govorimo o algoritmu. Kada govorimo o algoritmu, obzirom da se akontacije u avgustu i septembru, po prošlogodišnjem algoritmu, sad je taj algoritm nešto promenjen, akontacije u avgustu i septembru zavise od ukupne fakturisane sume u dinarima u prošle grejne sezone. I onda smo imali konkretno baš par septembar, decembar. To za novembar nije bilo tako izraženo, jer novembar nije bilo loše. Ali par septembar i decembar, faktički je akontacija bila premala odnosno na potrošnju, pa je korisnicima sam račun za decembar bio veliki. I to je tako i nema bežanja od činjenice. Tako je bilo. Jednostavno, vi kad računate i kad dajete akontaciju, ili ćete napraviti da bude prevelika akontacija, pa da onda se desi da manje čovjek plati kad se zaista greje. Dobro, ali imajući u vidu da negdje kada se pojavio taj algoritam u medijima pre par godina, bilo je dosta nejasnoće. Verujem da sada više nema nejasnoće u vezi toga i da su zapravo svi korisnici kojih imate negdje oko 30.000, mada biste mogli sada da mi kažete za koliko imate korisnika manje sada, još 500 znači, manje. Dobro, oni su i dalje korisnici naši, pošto i dalje... Privremeno su se obustavu isporuke toplotne energije je u pauzi između ove dve grejne sezone ostvarilo, ako se dobro sećam, 546 korisnika grejanja. To su korisnici koji će u buduće da plaćaju samo 33% od cene fiksnog dela i plaćaće učešće u zajedničkoj potrošnji onoliko koliko je stambena zajednica u kojoj žive izračunala, opredelila, odredila zajedničko potrošnje. Dobro, i ništa više? I ništa osim više. Toga. Ništa više osim toga. Dobro. Odnosno, izvinjavam se, plaćat će održavanje unutrašnjih grejnih instalacija ukoliko zgrada ima ugovor sa... Pa to sam upravo htjela da vas pitam, imajući u vidu da su upravo Južne vesti pisale na tu temu. Dobro. Kako to sad odjednom i održavanje ali instalacija? Ali ne odjednom, to je bilo svih ovih godina. Dakle, te instalacije koje se održavaju, oni dalje jesu suvlasnici njihovi i pošto su u privremenoj obustavi, možda će da ih sledeće godine ponovo koristiti to. Znači, sve cevi koje prolaze kroz zgradu, bez obzira da li prolaze kroz njihove stanove ili kroz druge stanove, su zajedničke unutrašnje grejne instalacije i svi su suvlasnici. Normalno da po zakonu o stanovanju koji ste pomenuli danas moraju svi da učestvuju u održavanju. Dobro. To je isto kao što lift u zgradi. Iako oni u visokom prizemlju ne mora da ga koristi, može da dođe tih 15 step, mora da učestvuje u popravci lifta. Dobro, da. To je dobra tema, imajući u vidu da su liftovi u jako lošem stanju, naročito ovdje u Nišu. Samo da zaokružimo ovu priču. Dakle, možemo reći sada da je algoritam svima jasan. Imajući u vidu da je u početku bilo dosta nejasnoće. Pa mislim da su ga korisnici već dobro upoznali i da možemo, ako nije baš do kraja jasno, da su bar upoznati sa njim. Dobro. Da li korisnici imaju i dalje mogućnost da plaćaju ili 12 rata ili 6? Korisnici imaju mogućnost da plaćaju 12 ili 6. Dobro. I to je sad odluka doneta tako, većina plaća na 12 rata. Tako da faktički ne moraju da se ponovo prijavljuju i tako dalje, već se stanje iz prethodne grejne sezone samo preslikava na ovu grejnu sezonu. Samo korisnici koji žele da promene način plaćanja je potrebno da nam se obrate i mi ćemo da to se jednostavno sprovedemo. Dobro, da se vratimo sada na ovih 546, kako ste rekli, na one koji su umeđu vremenu zatražili da kao od vas da se privremeno isključe sa mreže. Dobro. Koliko je bilo oni koji su želeli da raskinu ugovor sa vama, da li je tačno da su samo dva korisnika uspela i da su uslovi inače jako, jako teški? Veći je problem bio što su uslovi bili nepoznanica i što se stvarila fama da su jako, jako teški, nego što to zaista u praksi jesu. A idemo sada, znači, postoje neki zakoni, ja nisam pravnik, ali koliko sam obavešten, pokušat ću da ih... Dobro, da vam objasniti. Što je bolje parafraziram i ovdje da probam da objasnim proceduru kakva je bila za taj trajni raskid ugovora. Po našim zakonima, nešto što se zove stambeni objekat mora da ima predviđen vid grejenja za minimum 20 stepeni u tom objektu. Dobro. Što će reći? Ukoliko neki korisnik kaže ja ne želim da se grejem preko daljinskog grejenja, on mora elaboratom da predvidi drugi vid grejenja. Dobro. Činjenica je da najčešće to neka struja, neka nikakav problem.
on se obrati onda sa tim elaboratom sekretarijatu za planiranje i izgradnju i kaže ja hoću da se otkačim od daljinskog grejanja i hoću da uvedem evo ove dve peći, jednu u spavaćoj sobi, jednu u dnevnoj sobi i da mi to bude alternativa za grejanje. Dakle. Odlično, on angažuje inženjera mašinske struke koji je od inženjerske komore ovlašćen da licenciran da može da radi te projekte i elaborate. Obrati se sekretarijatu za planiranje i izgradnju. Sekretarijat pogleda i kaže aha, hoće se otkačiti od toplane, hoće se priključiti na da poveća instalisanu snagu za distribuciju. Ajmo da pogledamo. Obrati se za lokacijske uslove toplani i distribuciji. U roku od 15 dana, teoretski, ja zaista nema razloga da to ne bude znatno brže, damo odgovore mi i distribucija i korisnik pristupi radovima i izvrši radove. Zaista ne vidim šta je tu nemoguće, šta je tu prekomplikovano. Toj proces košta, ako se, i to smo pitali, valjda 2600 dinara to proces za rešenje po članu 145 zakona o planiranju i izgradnji. I apsolutno jedna fama stvorena da je nemoguće isključiti se sa grejanja i da mi želimo da naše korisnike administrativnim začkoljicama držimo kao neke talce. Znači, apsolutno svaki korisnik ima pravo na ne mogu da plaćam i ne želim ili neću, nevažno. Samo što to njegovo ne želim ne sme da ima posledicu po ostale njegove komšije u zgradi. I to je jedino pitanje koje se ovde postavlja. Dobro. Da li ste sada potpisali pojedinačne ugovore sa svim korisnicima? Imaću vidu ne, nismo ni približno. Počeli smo potpisivanje. Nudimo ga korisnicima. Do sada se 411, to je bio podatak od pre 4 dana korisnika, je potpisalo ugovor o snabdevanju sa nama. Tako da, ohoho, mi još ni svega preko 10% je korisnika to odradio. E, dobro. Na ovoj tribini koja je održana pre nekoliko dana, znači onda neki krucijalni zaključak te tribine je pod radnim naslovom sistem ne funkcioniše, odnosno da su korisnici rekli da sistem ne funkcioniše zbog toga što se grejanje naplaćaju po utrošku, odnosno po količini isporučene energije, kako stoji u gradskim odlukama. I evo piše ovo, jedna od glavnih zamerki stanara koji se već godinama bore da sistem daljinskog grejanja bude znatno bolji. I kaže, znači to je ono negde krucijalno. Naplaćuje se isporučeno, a ne potrošeno. Šta imate vi da kažete za tu temu? Ali uz najbolju volju, ja taj argument ću već neki četvrti put i niko od njih nije uspeo da mi objasni koja je razlika između potrošene i isporučene toplotne energije. Dobro, a na ovoj tribini bilo je reči upravo na tu temu. I isto tako nisu uspeli da mi objasni šta je. Jednostavno, po zakonu energetici, mesto predaje toplotne energije je izmenjivač. I tu se nalazi kalorimetar. I mi smo toliko isporučili i to su stanari potrošili. Da li su oni potrošili samo u svojim stanovima? Ne, imate zajedničke potrošnje koja se u zgradama kreće od 4 do 21,2% u zavisnosti od načina. A ko je potrošio tu toplotnu energiju? Mi isto plane. Komšije i susedne zgrade. Svakako stanari iz te zgrade. Znači, nemojmo da gledamo. Znači, potrošena količina toplotne energije nije samo individualno potrošeno u stanu, već je to potrošena toplotna energija u celoj zgradi, svakako. I tu nema, mislim, apsolutno nema mesta bilo kakve mistifikacije i zabune. Dobro, to stalno ističu u prvi plan upravo. Stalno i iz potpuno neshvatljivih razloga za mene. Halo, dobar dan, izvolite. Dobar dan. Slušamo vas. Dakle, korisnik koji se isključuju privremeno, pošto živim po vertikali stan i bio sam da se raspitam za to trajno isključenje ili raskid, kako se već zove. Pa bih prvo pitao da li to sad uopšte može, dobro sad ne može pošto je počelo, jer su tada rekli da ne može. Direktore, jer u vertikali koje je, da li može da se isključi trajno? Osjetite da vezi, evo može. To je prvo pitanje, imam drugo posle. Da? Kaže direktor da može, može. Po odluci gradskoj koja je doneta 29. aprila može u onakvoj proceduri kako sam objasnio pre jedno 5 minuta. Tako je. E sad, možete finansijski da kažete koliko bi to koštalo za ljudi da znaju da li je to 5.000 dinara ili 105.000 dinara? Mnogo bliže 5.000 dinara nego 105.000 dinara. Dakle, treba, čuli ste proceduru šta i kako, administrativno to košta koliko sam čuo, da li beše 2600 ili 3600. Rekli ste 2600 malo čas, dobro. Neka bude i 3600. Taj neki, da kažemo, nivo ovo. Od samih radova treba
i seći i izbaciti sve radijatore i cevi iz stana, a one koje neminovno idu kroz vertikalu, izolovati da faktički ne vide i ne odaju toplotu. E sad, taj deo koliko košta sama izolacija, ali isto nešto, baš ne verujem da je red veličine 1000 eura, više očekujem da je bliže nižim cifrom, da je to nekoliko stotina eura nego 1000 eura. Dobro, da li ste sa nama? Da li bih ja mogao da kupim tu izolaciju ili to se recimo nama nameće da mi moramo da uzmemo od vas? Jer svako može ne, da pozove majstora sam da izolaje. Verovatno će da bude jeftinije jer je vaš radni sat sigurno skuplji. Ne, ne, ne. Ne morate od gradske toplane. Taj proces mi ne radimo. To radi nezavisno tržište. Znači, nama je važno da se stvari odrade po projektu koji je odobren od Sekretarijata za planiranje i izgradnju i koji će da garantuje da ste se vi fizički odvojili od mreže daljinskog grejanja u potpunosti. Dobro, a recite radijatori, fizički ste iznosili iz stana ili su to moji radijatori apsolutno, ili vaši? Ne, radijatori su vaši, cevi su ostali stanara u zgradi. Radijatore možete raditi s njima šta hoćete, pretpostavljam da biste ih možda koristili za neko etažno grejanje ili već šta. Tako je. I mogu sam ja da nešto sam u sebi, da ih iskoristim u svojoj režiji. Možete. Dobro, direktor, još jedno pitanje, pošto kad sam pitao tad, rekli su da nešto je gužva. Možda mi kažete koliko, da kažem, u nekom procentu ili odnosu su administrativni radnici, odnosno oni koji su na terenu. Koliko imate te ekipe koji što idu na teren? Recimo, da li su 5 čoveka, da li su 3, u 5 ekipa? Eto, ljude koji idu na teren. To je neka gužva i tako, eto, to mi interesuje. Samo. Znači, u sektoru proizvodnje, distribucije i održavanja je zaposleno 138 zaposlenih. Znači, ogromna većina radnika radi u tom. A pored toga imamo i znači, znam šta ljudi pokušaju da insinuiraju da premalo imamo majstora, previše administrativaca. Ne kažem da ne može bolje da bude taj odnos, da se razumemo, ali svakako ogromna većina zaposlenih u toplani jesu u proizvodnom sektoru i to su, da kažemo, oni koji ili rade u kotlarnicama na proizvodnji ili obilaze toplovode i stanove naših sugrađana. Halo, dobar dan. Dobar dan i vi dobro večer, ne znam tačno šta je. Sve ne znam. Htjela bih da pitam nešto vaše gosta. Da li je moguće ili sam već zakasnila i da li je uopšte moguće tako nešto da se u stan ugradi još jedan radijator? Jer kod mene je ceo dnevni boravak, znači trpezarija, rešokuhinja, hodnik i dnevna soba, sve su porušeni zidovi, tako je prethodni vlasnik hteo. I u celom tom prostoru koji ima jedno 33 do 35 kvadrata postoji samo jedan radijator i prilično je zimi teško zagrejati tu sobu, odnosno tu prostoriju, taj dnevni boravak. Čućemo direktora. Hvala vam puno. Hvala. Ovo ovako na izgled prosto pitanje otvara brojne teme. Prvo, tada kada je prethodni vlasnik radio te radove, da li tada uradio u skladu sa zakonom o planiranju i izgradnji, u smislu da li je to bio projekat i odrađen kako treba. Dakle, svi stanovi su i grejne instalacije u stanovima su projektovane da bi ispunile standarde. Dobro, naravno. Ako sam ja shvatio gospođu da... Jedan radijator na 30 kvadratnih metara je mnogo malo. Slažem se, to bi značilo da onda ti radovi nisu urađeni kako treba, već je neki od radijatora jednostavno izbačen. Ako krenemo od te teze, nije urađen što, ali... E, sad, ajmo ovako. Znači, svi stanovi imaju instalisanu snagu. Ne sme ni jedan korisnik da ima veći broj rebara ili radijatora od svojih komšija, jer onda faktički on prima veću količinu toplotne energije na uštrb svojih komšija. U svakom slučaju, sada je gospođa zakasnila, jer je sistem već napunjen, za 15 dana kreću. Ali za narednu grejnu sezonu? Za narednu grejnu sezonu treba da se gospođi obrati čim se završi grejna sezona, da se proveri šta je sa ukupnom instalisanom snagom tih radijatora u tom stanu. Ako je zaista da je jedan taj mali radijator na 30 i nešto kvadrata, to bi značilo da je neki drugi radijator skroz uklonjen i onda možemo da povećamo broj rebara ili da se doda još jedan radijator da bi ukupna instalisana snaga bila kako je kod komšija. Tako je, da. Poslednje dva uključenja. Halo? Da. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Ja sam Ljubiša Jovanović iz zgrade, jedna od dve zgrade na Matejevačkom putu. Dobro. Pa mene interesuje onaj fiksni deo. Da.
koji plaćamo. Da. Da li se taj, šta je to? Ako je ono što ja mislim, a mislim da je to infrastruktura, onda bih pitao gospodina otkud im pravo da oni naplaćaju taj fiksni deo, jer nisu jedan žuti dinar uložili ni u izgradnju toplane, ni u toplovodu, niti u radijator, niti u bilo čemu. Dobro. Evo, čućemo gospodina Miločića, samo da čujemo i poslednje uključenje, pa ćete onda u fiksnom delu. Halo, dobar dan. Halo, dobar dan. Dobar dan, izvolite. Ja bih htio da iskoristim priliku da pohvalim radnike gradske toplane, da su došli na vreme ove godine, što je po prvi put retkost da kontrolišu sistem u zgradi Zoranove zgrade Bulevar dr. Zoran Đinđić 19, s obzirom da je to najveća zgrada u Nišu, i proverili su radijatore, da li nešto curi, sistem je napuljen i nadam se da će ove godine probe krenuti na vreme, da nas ne iznenadi zima, što se kaže, kad je vreme, i puno pohvale za radnike. Kažem, prvi put, znači od kad sam u toj zgradi, a to je već 7 godina. Znači, da radnici toplane dođu tako rano, jel da? Da ih kontrolišu. Što se tiče toplih proba, to sam namjeravala na kraju da pitam direktora. Hvala vama puno, hvala. Da najprije odgovorimo našem prvom gledalcu, fiksni deo. Našem prvom gledalcu. Pa ajte ovako, znači u fiksni deo ulazi sve ono što nisu direktno energenti za proizvodnju toplotne energije. I to ulaganje u infrastrukturu, i plate zaposlenih, i kamate, i sve. Dobro. A na temu da mi nismo žutu banku, kako reče naš sugrađani, uložili, samo ove godine, u zadnje 3 meseca, tokom rekonstrukcije 19 deonica toplovoda je uloženo 680.000 eura ili ti preko 80 miliona dinara. Prema tome, naravno, tamo posla kad bi sistem mogu da funkcioniše na način da nekada neki investitor napravi podstanicu i to nama preda i od tada nadalje i u buduće se to koristi bez ikakvih ovo. Toplana Jug koja je koštala puno para, mislim oko 2 miliona eura, je urađena pre 2 godine. I to je nešto što će da utiče na kvalitet grejanja, a tiče se ovog fiksnog dela. Naravno, toplana mora da zanavlja i toplotne izvore, i toplotnu mrežu, i podstanice, i verujte da to ni malo nije jeftin posao. Tako da, eto, to bih odgovorio našem korisniku. Dobro, toplo je probe, da. I evo, naš gledalac je rekao da po prvi put ove godine ranije su došli radnici i proveravali. Došli su zato što mi imamo konkretan, mislim da znam koja to je zgrada, rekao dr. Zoran Đinić je 38. Ja sam razumela, 19. To je ona zgrada gde je bila televizija 5. Tako je, visoka zgrada. Mi tamo imamo konkretno problem sa stanovima na 2 vertikale u potkrovlju i mislim da su radnici bili iz tog razloga da probaju da uregulišu sistem i to da se... Ali vidite kako vaši korisnici znaju to da cene. Evo, vi sad kažete da se to dogodilo zato što postoje problemi u ta dva stana. Ali jako je lepo kad bi vaši radnici zaista s vremena vreme obišli svoje korisnike, pitali i tako, to je suština. Zato smo uveli reonske radnike da bi čuli da ima nekih problema i da se, a što se tiče toplih proba, pošto je to, da kažemo, tema, mi zaista mislimo da ćemo odmah početkom oktobra izvršiti tople probe, znatno pre nego što ima potrebe da krenemo sa grejanjem. Malo nam i vremenske prilike idu na ruku. Dobro, kažu da će biti blaga zima ove godine. Da će biti blaga zima, da će sam, da će tokom oktobra biti mihovsko leto, tako da... je važno dok budu tople probe, to će biti naravno u svim medijima. Važno je da se korisnici jave da bismo unapred otkrili sve nedostatke na mreži. Kad se ceo sistem isprazni, rade radovi i sve ostalo, pa se iza toga napuni normalno i potpuno očekivano da dođe do brojnih problema i nije moguće sve te probleme evidentirati pre toplih proba. Zato te tople probe i postoje. Znači, tople probe kreću 1. oktobra, da ponovimo. Tople probe kreću prvi dan oktobra, nemojte me baš držati, reći da će to biti prvog, nužno neophodno, ali u prvih 5 dana oktobra svakako dovoljno pre 15. oktobra, kada bi morali da budemo u pripravnosti da bismo grejali ukoliko vremenske prilike to nalažu. Kakva je trenutna finansijska situacija u gradskoj toplani? Koliko dugujete Jugorazgasu? Finansijska situacija nije idealna, ali je bolja nego ranijih godina. Dug prema Jugorazgasu u ovom trenutku nešto oko 285 miliona dinara.
mi ćemo verovatno biti prinuđeni da u neko skorije vreme uzmemo nešto malo kredita da završimo postojeću grejnu sezonu, ovu koja se završila iza nas, kako bi nam Eurosgas uopšte dozvolio da krenemo sa novim isporukama gasa. Ali mislim da je, dakle, nije idealno u smislu da još uvek postoji dug, ali je taj dug nekih 200 miliona dinara manje nego u ovo vreme prošlog. Dobro. Sa druge strane, koliko vam duguju građani? Da li su ta dugovanja negde na istom nivou kao i ranijih godina ili sad imate... Prošla godina je jedina godina od kad se vrši naplata toplotne energije da je više novca ubrano nego što se fakturisalo. Naplata kod građanstva je bila 100,8%, a kod privrede čak 117%. Jednostavno, ovo kod privrede je pre svega što je grad neka svoja nagomilana dugovanja izmirio i da to je upravo jedini razlog što smo mi sada malo relaksirani sa Eurosgasom, što dugujemo 200 miliona dinara manje. Da, ranije su dugovanja bila značajno veće, da na početku svake grejne sezone, da, i onda uvek se kredit podigne. To je neka zaposlena praksa. Sad ćemo morati podižemo manji kredit nego prošle godine. Nego što je to bilo ranije godine. Hvala puno na gostovanju. Hvala i vama. Hvala vama, poštovani gledaoci. Ostanite i dalje uz program Belimi televizije. Prijetno večer.